Ćao svima, evo ga danas napokon jedan od najtraženijih klipova, ako ne i najtraženiji. Mada, mislim da je najtraženiji zapravo 20 ozbiljnih pitanja još ozbiljnih odgovora, da je ovo verovatno drugi najtraženiji, ali nebitno, u svakom slučaju, najjeftinija zver za 2019. godinu. Za vas koji niste gledali prvi video i ne znate o čemu se radi, znači vrlo jednostavno u ovom videu hoćemo da vidimo koliko košta najjeftiniji računar za koji možemo da kažemo da je zver. E sad, da definišemo to zver, znači vrlo jednostavno računar kojem ćeš vidjeti specifikacije i kazat ćeš uhu, ovo je baš dobro. Znači jednostavno računar koji će moći da pokrene sve najnovije igrice na vrlo visokim podešavanjima sa visokim FPS-om i generalno računar, znači koji će biti dobar i za editovanje i za rad i za jednostavno računar koji može sve. Brzo napomena, znači kao i uvek, držimo se cena iz zvaničnih prodavnica sa garancijom, znači izbjegavali smo polovne stvari i stvari iz Mađarske itd. Znači zato što to ima previše promenljivih, tako da se držimo kao i uvek do sada, znači prodavnica, garancija. Bez daljeg odlaganja, hajde da krenemo, s tim što naravno ja nisam bog računara, tako da ako se ne složite s nečim, ako biste nešto promenili ili ako biste možda totalno drugačiju konfiguraciju napravili, vi pišite dole u komentarima, ali sam poprilično siguran u ovu moju konfiguraciju i verujem da kogod da je uzme da neće zažaliti. Pa ajde idemo od procesora. Dakle, uzeo sam Ryzen 3. generacije, Ryzen 5 3600, dakle ima 6 fizičkih jezgra, 12 logičkih, to jest 12 threadova ima, 3.6 GHz, 4.2 GHz boost, znači našao sam ga za 23.990 dinara, inače pričat ću u dinarima cene, pa na kraju kada dođemo ono sve da vidimo cenu, tu kazat ću u evrima, čisto da znate za vas koji se ne razumete u dinare. Zašto ovaj procesor? Jednostavno, mislim da je ubedljivo najjeftiniji procesor koji je odličan. Znači, recimo, ovaj procesor je bolji od prve generacije Ryzena 7 čak. Ne znam, sad iskreno nisam poredio sa drugom, ali verovatno su i tu negde, ako čak nije bolji i od nje. A, znači, košta 23.990 dinara, tako da mislim da za ove pare je ovo vrhunski procesor. E sad, jedini problem sa ovim procesorom je što dobijamo onaj hladnjak, znači onaj, ne onaj puni AMD-ov, nego onaj stealth koji je dosta manji, tako da nije baš najbolji hladnjak, znači radit će posao, bit će super, ali, znači, ipak bih savjetovao, jeli, da se negde u budućnosti upgrade-uje taj hladnjak, znači ja nisam stavio drugi hladnjak, koristit ćemo njega u ovoj konfiguraciji, ali ja to kažem, ako neko zapravo kupuje ovako neku konfiguraciju, to jest ovaj procesor, znači neka razmisli o kupovini dodatnog, to jest boljeg hladnjaka. Idemo na grafičku, dakle uzeo sam onu poboljšanu RTX 2070, dakle RTX 2070 super, dakle ona je za nekih 10% bolja, zato što je novija grafička. Međutim, malo sam istraživao i našao sam alternativu toj grafičkoj, dakle Asus AMD Radeon RX 5700. Zašto? Zato što su specifikacije vrlo, vrlo bliske, znači ono benchmark, gledao sam ono kakve FPS-ove izlače i vrlo su blizu, znači negde je bolja ova AMD-ova, negde je bolja Nvidia-na, ali da kažemo u globalu su tu negde, a ova AMD-ova je preko 100 evra jeftinija, tako da mi je bilo logično da uzmemo nju, s obzirom da pokušavamo sastavimo najjeftiniju zver. Dakle, ova grafička košta 56.310, inače je u pitanju ona OC verzija, 8 GB RAM-a ima, tako da, znači ono, bit će vrh, znači nema šta da se priča. Idemo na RAM, dakle 8 GB je malo ako hoćete da igrate najnovije igrice na dobrim podešavanjima, znači 8 GB je već prevaziđeno. To je dobro za neki ono budget gaming PC, ali već ako pravimo, da kažemo, zver, 8 GB je malo, dok je 32 GB možda malo preterano, tako da je 16 GB po meni onako savršena mera, tako da smo uzeli Kingston DDR4 2x8 GB na 3200 MHz, našao sam ovu memoriju za 11.950 dinara, tako da mislim da je to super kupovina, znači 3200 MHz sa onim procesorom, to će da bude sve vrh. Oko matične sam se najviše lomio, znači hteo sam da uzmemo neku malo slabiju da tu uštedimo novac, ali jednostavno uvek sam nailazio na neku manu, tako da sam na kraju ipak uzeo, da kažemo,
dobru, matičnu, znači uzao sam istu kao moju, dakle Tomahawk B450, ali sam uzao onu malo unapređenu verziju, to jest noviju, dakle Tomahawk, to jest MSI Tomahawk B450 Max, dakle ona je u suštini ista kao moja, a ono malo je samo unapređena, znači ono za ovi procesor i za sve ovo će biti vrh, znači evo ona meni gura Ryzen 9, tako da nemate brinete da li će nešto da podržava, znači sve je super, ovu matičnu sam našao za 13.999 dinara i zanimljivo je to što je ova matična zapravo jeftinija od moje, koja je malo lošija, ne znam koja je tu logika, ali eto, idemo na skladište, to jest na memoriju, dakle ovdje sam isto dosta mozgao, znači ono da li uzeti običan SSD plus hard disk, pa onda da, to nam je nekako najjeftinije, zato što sad obični SSD-ovi mogu se nađu za malo para, a imamo onda i hard disk, jeli, za prostor. Međutim, onda, ono, pravimo zver, brate, ne može tako, ajde da stavimo M2 SSD i hard disk, pa ono, baš sam mozgao i gledao sve moguće kombinacije. I na kraju sam presekao i rekao, uzet ćemo jedan M2, dobar, tako da smo uzeli, ovdje sam malo više para istrošio, ali dobro. Dakle, uzeo sam Crucial SSD, dakle, M2 NVMe ludilo, ono, od SSD-a, od 1 TB. Dakle, ovo smo našli za 13.940 dinara. Zašto sam ovo uradio? Zato što gledam da sam uzeo neki običan SSD od 256 GB i hard disk od 1 TB. Znači, za to bih dao nekih 8-9 hiljada. Ovako smo dodali, znači, eto koliko, 30-40 evra i imamo brutalnu memoriju. Tako da, ono, pravimo zver, tako da, eto, ipak nisam hteo da tu, da osakatimo, ako je zver, neka bude zver. Napajanje smo našli neko koji će moći ovo sve da pogura, dakle, uzao sam Thermaltake Light Power RGB od 650 W, dakle, ovo je i malo više nego što nam treba, ali sasvim dovoljno, dakle, 7000 dinara, nije modularno, ali ima osvjetljenje, imate dugme da stisnete iza i onda može da menja boje, tako da eto imamo jedan taj mali bonus. I naravno za sve ovo nam treba kućište, nisam hteo ono baš da uzmem neko najjeftinije, ono kinesko od 1000 dinara, ali nisam hteo baš ni puno para da dajem, tako da sam našao ovo lepo Raid Maxovo Neon LED za 3890 dinara, a vidite da je lepo, znači ono ima i staklo sa strane da može sve da se vidi, unutra je jako lepo moderno, znači nemamo ono za hard diskove onako sa strane, tako da imamo puno mesta za sve i napred ova tri ventilatora svjetle, tako da izgledat će lepo, ali ono što je mnogo bitnije, bit će unutra vrhunske specifikacije. Dakle, ajde da rezimiramo na brzinu, dakle, Ryzen 5 3600, onda AMD Radeon RX 5700, 2 puta DDR4 8 GB 3200 MHz HyperX Predator, MSI B450 Tomahawk Max, Crucial SSD M2 NVMe od 1 TB, Thermaltake Light Power RGB 650 W i Raid Max Neon LED. Dakle, ovo je po meni opušteno može da prođe kao zver. I koliko bi izašao ovaj računar da sam kupio ove komponente po ovim cenama koje sam našao? Dakle, izašao bi 131.079 dinara, to jest 1115 evra. E sad, naravno, to nije malo para, ali ovo nije ni malo računara. Dakle, ovo je ozbiljan računar koji opušteno može da prođe kao zver, ali, naravno, vi tu možete da još da uradite šta hoćete. Recimo, procesor matičnu i grafičku ne bih dirao, mislim da je to super. Znači, možete da dokupite hladnjak, kao što smo rekli, onda možete da uštedite na SSD-u. Znači, ne morate kupujete ovaj M2 NVMe od 1 TB, možete da kupite običan SSD i hard disk, znači to onda već imamo, dosta uštedimo pare, imamo malo više i prostora, a ono i dalje to može da prođe kao zver, opet imamo SSD, mada, ono, ako hoćemo pravu zver, mislim da ipak treba da ima M2, tako da, eto, možda bi neka kompenzacija bila da uzmemo M2 i da uzmemo običan hard disk, znači neki manji M2 i hard disk, znači to će nas otprilike možda izaći nešto ne mnogo jeftinije, ali ćemo imati više prostora. Onda također
u ovu matičnu, znači imamo još dva slobodna mesta za RAM, tako da možete da dokupite RAM, znači da proširite ako vam treba više, onda takođe čak i procesor, znači ono jednog dana ako hoćete ubacite sedmicu možete, možete čak i devetku, evo moja, znači B450, evo gura Ryzen 9 3900X bez problema, tako da, znači eto, imate zver već, ali imate i puno potencijala za upgrade, tako da mislim da je ovo jedna jako, jako solidna konfiguracija i mislim da ako neko uzima ovakav ili sličan računar, da se definitivno neće pokajati. Tako da, eto, koliko najmanje para moramo da damo u 2019. da bismo kupili računar koji je zver, znači odgovor je nešto preko 1000 evra. Tako da, to je to.